Ja sam kriv i snosim odgovornost za sebe. Mazio sam žutu. Ko je išao do WC-a pored Bulove i to sve se vidi. Ana, jel gotovo? Šta sad? Ja sam pre nego što je krenuo sastanak, to je pre nego što je zazvonilo, stavila luk da mi se dinsta i makarone da se kuvaju, tako da sam ja ustajala da proveravam to. Čisto da znaju ono da nisam to počela da radim, sedela bi za sastanak. To je to. Sedela sam, bila sam tu, bila sam, kuvala sam makarone. Kuvala sam makarone, ne brini se, kamera me snimila. Tako da to je to, znači nisam bila... Vi ste plesali. I vratili se. I to je... Tu, evo, samo tu. Znači, bili smo u toku sve vreme. Ne, nego hoće da se pogledaš. Ono, što je mnogo mislio? Ti više ništa, a ja nikad ništa. A ne važi, znam ja, ne važi. Da bi ja pravio to. Evo, ja sam ustao, šta je problem? Jel gotovo, brate, šta rekao sam? Gotovo, sedi, što je sad? Reći, ja sam... Gotovo je kad... Tako, ja sam rekao i to, javio sam se to. Okej. Žuta! Čarim se, idite gde hoćete, zabora ne dobro. Ne znam da li je gotovo. Ana, ti završi sastanak. Ja sam znao ko će. Sastanak je gotov do sledećeg pisma. Zašto to ne? To je grad, divan. E, Ana! Ana! Zavis joj mama, kao, vrati se za sto ovamo. Neko odletelo je. Ako zamis da je meni tu mama, Jasmina mi kaže, vrati se za sto ovamo. Kaj je? Pešto dinži ništa. Šta je ovo F? Jete. Gotov da se. Samo da vam počitam. Ne, to je naš bio. Čo mi je? Anđeli, kako je tašta došla na te stvar. Zašto ste ponedu koji su stajali preko toga? Tema. Vraćamo se na temu. Za drugari. Izastali ste Nenu i Dinu za najgluplju osobu u Zadru. Da. Njih dve su dobile po 13 glasova i samim tim su izabrane za najgluplju za drugari. Znači, trik pitanja. Osim ovoga, ovim vas obaveštavamo da su Miki, Matar i Nikola kaže i nedelju honorarima zbog spavanja u toku dana. Pa ide. Bilo je i za drugara, koji su tokom sastanka kuvali, ustajali, šetali i nisu sedeli za stolom svoj vreme. Sada će sami ustati. Kaže, kuvali, ustajali. Piše svoj sve vreme, molim te da ispraviš. Bilo je i za drugara, koji su tokom sastanka kuvali, ustajali, šetali i nisu sedeli za stolom sve vreme. Sada će sami... Sve vreme u redu. Sada će sami ustati i prijaviti se. Smanjenje budžeta oko 500 dinara. Veliki znak. A ona je rekla svoj vreme. Marko, daj mi svu palačinku. Moj bisen. Slušaj, moram ti nešto reći, veli, Bora prije. Znači, mi su se javili oni koji su kuvali. Rekao je Marko Milković da si glupa retardirana, jer sad ga zove. Kome sam rekao? Ma ne, kao, on misli da si ti glupa retardirana, ja neko, Marko Milković. Ja ti moram. Samo sam ovako 2-3 puta uradila, čovjek doživio slom živaca. Nemoj to da radiš. Kaže mu Miće za mene. Veli Miće da sam stabilna. Kaže da sam ja stabilna osoba, da se ne mogu iznervirati. Kaže, a to je znak da je luda kad ne može da se iznervira. Ona treba da pita. To kaže, to je da pošta da se nervira. Koji kraj. Tako da, ako čuješ, Marko, da se nešto priča o meni, šta te briga, ti reci je. E, moj Marko. A poenta priča je bila, pošto mi ja rekao da samo ti možeš da me izne, ali znam da ne. Nema potrebe. Ja. Maš? Mi? Maš? Molim? Ja? Molim? Glas nije moraš da kažeš. Molim! Još tako si naučio od samogorski pozdrav. Molim! Znaš što me najjače, kad ustaneš pa... Nema! Nestalo! Stvarno bre, Filipe bre, Dom Filipo tatuč, na šta ti ovo liči? Radi se o tome da si ti večito gladan.
Izvolite. Realno. Šta želite? Treba, ja sam... Aha, okej, okay, okej. Okay. Ne, no. Ne, nema problema. Čestitam. Na gluposti. Bila je jaka konkurencija. Meni je ovo jako smišno. Da, ako dobiješ jaka slatki. Supu neka traži, supu. Ja. Da. Ulazi Aluna Đogani Radanović. Jako mi je puno. Neno, kako? Ovo je sve meni isto lupo. Pripazi, ha? Ja. Ali ja čekam da se kupam. Pa i tamo se kupam. Da samo izmišljaju teme da zavađaju nas. Bez asocijacije vode. Ali ako ili, smo ili mi da... normalni, niko nas ne može posvađati. Milica je... Može, može, Miko. Milica dobro kaže, to valjda voli publika da gleda. Jer ova tema i slične teme, šlagovi i ostalo, to je sve surovo. Budi mislim, nasilje. Surovo, ono najsurovije. Ali za nekog reći, možda se taj stidi. Možda tog trenutka je zaboravio. Možda neće da kaže iz određenih... Da... Izvinuš da sam digresija. Da, ako si. A kada se završi, otprilike se trebalo da se završi glasanje. Već kako god. Da. Znaš što je gospodin Pržilj rekao? Šta? Ja smatram gospođu Milicu budala. Zato što gospođa Milicu... Šta, dobra ti to, ja što... Pa ja ćemo da znam. Hajde to, Filipo, da tu zvonja kura. Hvala, daj se prsa. Mane ti to? Gleda i ovo, šta naj. Evo, viš kako hoće on. Ništa ne znate, ništa. Tačno, 6:05. Ovo se radi na rive, što treba sad keča da se zapeče. Daj mi keča kod ona. Daj. Ajde, ja ću. Filipe, gde je Filip? Gde je Filip? E, ja da znam koliko je, treba da ostaje. Dosta, dosta. Je, kako si pa smešan kad te saviješ, tako. Šta ne osjećam bolu, ovom predam u glavu skoro. Kako si tužna, mladosti moj. Kad polegaj. Put. Kad polegaj, kad polegaj. Pravi makarone u štipke, palačinke. To je dobar primer. Šta mi treba za kiflice sada napravim, neke kiflice? Pa nemamo virš, nemamo, moramo... Ne, nemamo ništa, samo ovako. Ajde, brate, Filipe, ne možete da ovo. Staviš samo jajnič. Šta smo biti, kiflice? Da. Jana, šta radiš? Pa kvasac imamo. Jajne. Šta radiš to? Samo jajne. Bi nam dao jedno jajne. Nemo ništa. Pa imamo još tri. Ostalo nam samo brašno. Ali ste čuli dva paketa viršnje? A to ona mala paketa. Ma po četiri viršnje. Šta nam dvoje, po tri viršnje, kao da ja ništa, kao da nisam ni jela. Uzmite bre, ima tu kutice. Oprani su. Bilo jedno slonje. U šolju. Meni smrdi ovoj sobi nešto. Ne, toliko noz zapušeno da ništa ne osjećam. Napravimo kiflice sa lukom i kečupom. Da. A, ne, nego kaže, evo, pravi. Lukom neću sigurno. Oma, puno. Kad bi imali origana. Ajde, kad bi imali svašta nešto, ajde skloni ruku. Ne. Ne mogu, slabo, boli me vrat.